Bojane, polovreme je utakmice protiv Novog Sela, 3-0 je rezultat, tamo Radnička igra takođe 3-0, lep dan, fina prilika da se vidi dok se stiglo. Prelep dan za igru, kao što ste rekli, ovo je naša prva pripremna utakmica posle nedelju dana treniranja, da kažem, i ja sam zadovoljen prvim programom. Kao što vidite, imamo 22 igrača, ceo tim je izašao, cela prva postava, ušla je druga. Da kažem, poluvremeno sam izuzetno zadovoljan, s obzirom da je kratak neki period koji je prošao se tiče treninga. Vidjet ćemo u drugom poluvremenu, mislim da će ova ekipa koja ulazi sada maksimalno pruži sve što može i da odigra maltene kao prvo poluvreme. Ono što je u ovom trenutku važno, to je da se vidi kako se trče i noge se još uvek teška, dok su stigli kada je u pitanju fizička priprema. Vidim, tu ima i nekih novih lica. Tako je, znači ne može danas da se očekuje da ide pas, da bude realizacija onako kako treba da bude i sve ostalo. Ali ono što je bitno, to sam rekao mojim momcima pre početka utakmice, mora maksimalno da se istrči danas. Kažem ponovo, posle nedelju dana fizičke snage, ja i ne mogu da očekujem i teren je težak. Međutim, kažem iskreno i zadovoljan sam prvo programio, s obzirom da maltene loptu nismo još ni uzeli, kako išlo. Nova lica, da, Luka Filipović je došao, mali Andreja iz Mladinaca, golman, Branislav Pešić se vratio, Simonov, radujem, evo sad će u drugom programu da uđe, nedelju dana trenira, vidi se da je posle duže povrede. Ja bih rekao da ste povrede. Kadrovski jači nego što se bira. Pa otišli su dva ili tri igrača. Koji je otišao? Otišao je Nikola Vasić, zatražio ispisnicu, još nije, da kažem, zvanično, ali vrlo verovatno je otišao Robert Petrović, Marko Adamović i Aleksandar Đunić. Kako je plan do početka? Plan do početka, još nedelju i po dana ćemo sigurno svakim danom raditi. Raditi na fizičkoj spremi. Gde to trenirate? Na našem stadionu, kod kasarne. Uključujemo i teretanu ove nedelje. I u planu je odigravanje što više prijateljskih utakmica. To je veoma bitno. Još koliko? Znam da se znaju protivnici. 3 ili 4. O protivnicima ćemo napred. Dobro, samo napred, srećno. Hvala.